Ciao Tima. Sa mnom da si igra hoćeš, a? Gde su moje dve ljubavi? Ja li bolno smrljivo ljubav? Šta ti treba? Ne, pitam samo gde su dve moje. Nemoj, molim te me povezuješ sa, molim te. Sa ovim Scottom od čoveka. Scott, a? A gde je moja magaća zaboravila? Kod koga? Kod kog drugara? Pa mu šalje glasovnu poruku da zna da su njene gaće vele velike, a? Kod koga zaboravlja urađa, a? Je radi na agresiju polako, a? Da se sprema ludnica za toga. A? Sa mnom si našla se zevo, sa mnom hoćeš rat, a? Jel sa mnom hoćeš rat? Ko te čuva? Bojana, šta, Robin Hood, a? E, slep će jednom slepari. E, bedo, pogledaj se na šta liči. Pogledaj se ugledalo na šta liči. Pogledaj pogled samo koliko ti je bolestno. Nije te sramota ništa, a? Je li govno jedno smrdi? Lakiću! Da? Koliko ima sati sad? Ne znam sad. Nagov narko je. Nemaš sat! Aj, joj, ne. Tri... deset. Hm? Šta je ovo narko? Smešno ti, a? Što si bolesna, je li? E, ova, kako se zove, Irina? Kaži mi, šta je prošlog utorka bilo u četiri? U četiri? Aha, šta je prošlog utorka, posle godca? Posle godca? Ništa. Ništa, ceo dan? Nemoguće. Nikola, šta je bilo prošlog utorka? Pereta, odlično. Tako da ono, tipa, sređuje se kuća, spavanje, žurke su pravi. Hvala, Irina. Zato što nam je prošlog utorka bio porodični sastanak, pa sam skroz... Prošlog utorka nam je bio porodični sastanak. Što, da ne bi da komentarišeš nešto, a? Da ne bi da komentarišeš nešto? Sad ću da ti se seram na sve, druže. Pa ti ne znaš šta ću da ti radim. Nećeš izdržati. Pa ja ne znam što ti je smešno. Što nećeš da izdržati, što ti je smešno? Ostavi mi cigarete! Ostavi mi cigarete! Ostavi mi cigarete! Nemoj da mi lomiš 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 cigarete! Fizički kontakt! Nemoj da mi lomiš cigarete! Eto, sad imaš cigarete. Nemoj da mi lomiš cigarete. Naravno da imam. Možeš da odmoriš malo, da ćemo da... Naravno da imam. Imaš jedno deset. Irina, daj mi upaljač. Ja Teodora, daj mi upaljač. Nemam Bogdan. Možda zapališ samo, ali da pušiš bez filtera. Ajde, pipni tamo nešto. Ajde. Šta hoćeš?
Jel imaš upaljač? Ja se ja Mića, daj prazne. A kažeš, Miljana? Jebo. Ja možda mi zavoliš? Ajde. Gde se jebe mama po Nišu? Gde idemo da tamo? Kaži. Šta ti je to? Mladic. Udarila si oko ili? Jesam. Udarila si oko ili? Ne, nego imam otoke. Od čega? Od operacije. Od koga je mama zaboravila? Sada rekla si mi da. Ti si oči obrisala. Ne oči nos. Kapki nos. Ne, ne, oči i nos. Kod koga je mama zaboravila? Seče ti oči ovde, ivica ti seče i onda ovde ti seče i zateže. Pa to nisi oči obrisala nego kapke žena. Nisu kapci, je druga operacija čoveče. Kje taj sam radio? Oblik očiju je menjao, menjao je oblik očiju. Kapiraš? Seče ti ivice očiju ovde. Dobra. Imam ovde ožiljak na svakoj ivici i ovde unutra malo. Dobra. I ovde odavde ožiljak i to je uko. Kod koga je mama zaboravila gaće pa je poslala glasovnu poruku? Okačite još jednom samo glasovnu poruku da se čuje gde mama zaboravlja gaće. A? Pojdaš? Bele, a? Kod Bogdana. Kod koga je zaboravila? Kod drugara nekih, jel? Matora. Došla kuće bez gaća, a? Matora, daj da zapalim sam. Šta? Pojdaš? E, upaljaš mi kod Anita, sad ću vam noći. Čutimo, a? Hoćeš sa mnom da si igra? Možda mi da šta jače da sam je on slabio. Cigaru? Aha. Koliko? Pa jednu, jednu za jednu. Malo je preso. Dobro, brate. Što ovako reći? Kako? To bi bilo da je to. Ajde, ajde. A? Ti bi dade 200. Kako dve? Nije, dao si joj ti jednu, zamenio si. Ti si mi dao jednu. A ovo što si mi dao da pavim? To je tvoja, to ste se zamenio s njom, šta ti je? Čekaj. Ne, ne, dala, zamenili ste se, on je jednu svoju izvadio da zapali. To je to, dve. Jednu si mu ti dala. Čekaj, šta sam me zvunio? Jednu sam ti dala, ne, ovo i ovo druga je moja. On treba da izvadi za zapalnicu. Da, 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 ja sam izvadio da palim, nisam, nisam ja lopov. Daj da... Znaš kako će da budeš mirna bez cigara, tako ćeš da se treseš kao prut. Hvala. Da, da. I da vidimo kod koga je mama zaboravila gaća, a? Večera su žurka. Ti si baš... Ja što žari. Ti nećeš da izdržiš ono. Ja vidim se, kupit ću ti ja pivo, nešto se treba. Ne, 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 to ga ništa. Ma, brate, stražari, kesu, kuru, vlasa. Ne se piješ. Mani, proveri tamo se radi nešto oko naših krevetu. Proveri tamo krevete i to. Gde, a? Gde je mama zaboravila gaće? Proveri tamo oko krevetom se motali. Bele, velike gaće ženske. Pod koga je zaboravila pa poslala glasovnu poruku na nepoznat tvoje, a? Zdravice nema, burazan. Koga je mogla da zaboravila? Ne, malo me stići. Ajde, sviš. Čekaj, malo se okreni, neću nam zazivite. Gde smo tražili mamu noću kad se ne javlja na telefon pa iskućamo po gradu na zvonu gde, a? Jeli, bebice, kako ćeš od dva progresa? Imam ja vremenu. Čuburat se opustio, mogu da ti kažem. Već zaboravio da postojiš. Čutimo se, da? Da sereš za sve druge znači, a za sebe čutiš, a? Čutimo, a? Šta tata radi? Čime se tata zanima? Šta tata... Kakav posao ima tata, a? Osim što klošara po pijaci tamo. Kakav posao ima, a? Čutimo. Što čutimo, burazir? Jel radiš gore, Sneža? Za mene možda da lažeš da čutiš, a? Sneža! Šta će tebi špored, burazir, kad ti ne znaš da upališ? Šta tebi to znaš? Jel radiš pored? Nemoj više od drugarca s njom. Ne, ne, javite. Košarkaš, kaže. Danas si čuo, Marlo. Košarkaš, kaže. Odista. A, ja ju predao. Šta radi tata burazeru, osim što košara po pijaci tamo? Čime se bavi tata? To, Manuel, ja. Kakav hobi ima, da krade pare od mame, a? A gde tražimo mamu po gradu kad isključi mama telefon, a?
Kako se mama izgubi pa ne možemo da je nađe? Ćutimo to, nećemo da pričamo, a? Šta je sa apartmanom u Vrnjačkoj Banji? A? Ćutimo, a? Što smo umuknuli, brate, šta je sad? Kad lažeš, tada ideš govno, možeš, a? Pa šta si mislila da ću ti to ćutim, a? Gde se igra poker, brate, a? Porodični poker, gde igrate svi poker u stolu? Poker, a? Evo zore, Bogu zore, da se pomolim. Evo zore, evo zore, hej! Gde je onaj family? Đurđe Branje, a ja nisam solim koga. Gde je onaj family bet kad dođete kulić, a? Porodični onaj spin, slik, kako se zove. Čutimo, pevamo, a? Moj prijatelj. Radošan Kolić je večeras pevač. Mogao bi Darko. Tebi je otpevano davno, druže, samo košu i odati u buku. Mogao bi Darko. Da se menjam sada ne ide, slavili bi da me ne bude, ne kunite mene, moje bivše žene, znale ste vi dobro, s kim gubite vreme, da se menjam sada ne ide. Slavile bi da me ne bude, ne punite mene, moje bivše žene, znale ste vi dobro, s kim gubite vreme. Svaka ljubav ima drugo poluvreme, a vi ste u prvom pobegle od mene. Znam da imam loših strana, a imam i dobrih mana. Smirit ću ja ludu glavu, kada nađem onu pravu. I da se menjam sada ne ide. Psihološka igra. Darko, ako si slobodan. Psihološka igra. Ako te je zvao, dođi. Boli ga baš kurac da dođi. Čovjek neće ti se javi na telefon, nemoj se pozdrav. Pozdrav za Darka i... Uhodiš čoveka sa 30 godina. Njegovu suprugu. Čovjek zove, moli da ga ne uznemirava. Izvinjavam se što nisam stigla na svadbu, jebi ga, nisam Darko kačala na čivilki, ali da si mi dan, jutro, a ja završavala obaveze na kliniku. Da ti se javi kad ti je rekao deki da je svadba 30. i da mu bilo. Boleština je jedna bolest iz kompleksije. Da se menjam sada ne ide. Ajde, mi imamo zanimavu se ovdje. Da, da, dolazim posle. Dolazim, tu smo mi, ne idemo nigdje. Slavila bi da me ne bude, ne kunite mene. Šta ćemo reći? Koliko će li držiš? Znale ste vi dobro, a? S kim gubite vreme, da se menim sada ne ide. Slavila bi da me ne bude. Ne kunite mene, moje bivše žene, znale ste vi dobro. Koja beše ona naša, Dino Merlin? Kako ne mogu da se setim? Nisam mogla da se setim. Nisam mogla da se setim ni ispred baba. A? Šta je sad, junako? Kad ostaneš sam, ostaneš bez teksta, a? Stane još jednom sama, izve četiri hladna zida, setit ćeš mene tada, bit će jasno sve. Tebi nije sramota kad si ovdje u ovoj kući, da te bude sramota? Izbog svega što izgovoriš određenim ljudima. Da te nije sramota? Da te nije sramota kad budeš tamo kad si pošao da sedeš u ovom kancelariju? Nemaš blama, nemaš sramote, ništa, a? Što gore u zlobi od vatre i dima, želim da te držim za ruku pred svima, a sve ih zanima moja intima. I neću nikome da se pravdam, svako ću reći u lice što imam. Šta brate, ništa ti njoj ne smetram. Utvrđujemo gde je mama zaboravila gaće.